I ljudi, dobrodošli na kanal UKTO. Kao što vidite, danas idemo na ekskurziju u Frušku goru, Suboticu, Novi Sad, tako dalje, ne znam ja gdje. Samo da zaobiđem ovaj život. Neće biti streamova kao što znate. I eto. Sad je oko 6:53. Idemo u sportski centar Šumice. Tamo će nas čekati autobus u 7:30, ja mislim, ne znam ja. Tako da vidimo se. Evo je moja stara škola, men. Jebi ga sad. WTF, što je toliko snijam jebote, koji kut. Eto. Osnovna škola Desanka Maksimović. Ljudi, bili smo u manastiru Krušedol, sad idemo u manastir Novo Kopovo. Yes. Sad smo u Sremskim Karlovcima. Pozdrav za Nikolu, za Mateju i za Čujića. I za vas, mogu ti snim barem jedan najbolji život. Ono kad nemaš život i prevrćeš ovo. Aj Matija, pomozi ovo. Koji? Je, ne može mali. Mali. Isti, to je ovaj isti, brat. Ne može ovaj. Može. Vidio, popravio Luka. Mali. Sad skijete katance. Ajde, ohladili smo se. Ja bi prošla skroz tamo. Aj tamo. A klizava je, polomit ću se. Da, ne. Ako rasti došli. Ma jebeš. A u zav. Znaš koliko je vrh? Idemo. Straže mukotu. Toliko mukote tunel. Znaš koliko je predobro metar na kraju, tu nema nečega. Moram da... Ajde se vratimo do ajde. Masa, hoćeš? Na nulu, brate. Nešto je minus 100. Aj, brate. Aj, na nulu. Na nulu ti šišaš, brate. Hoćeš? Aj, pička, spuštaj se. Alo, pičko, javi se. I sad imam da šišaš. Čujću. I vidiš ovdje sam ga šišaš. Ne? Ušišu ga. Pređe se pokući. To smo gdje dojem. Nikola! Aj, dajte to, vrati. Pogledamo nešto. I kad izađe... Markiran. Markiran, nek. Nogu mi sjeba, jel? Ne, ali to je u vlasništvu države. I onda da nastavimo pravo... Čuliš ti mene? Direkt. Lupi me, evo, baci nego tamo dole. Nećemo više. Ajde želimo još. Ajde želimo. Mučimo ljude u prijevozu ga nemamo život. Joko, nema kraja ili si do moru. Ne! Ja sam lepo da mu zalepim. Baci u kampu. Smiri se,
reći ću recimo da ne izbacuje u svom stopu. Šta kažeš na to? Pretnje, brate, ne znam šta ću s ovim ovdje. Završit ću na ulicu na kraju. Teško će biti, brate, teško. A u Vaso. Evo, stigli smo, znači, nećete ustajati dok se autobusu. Demo vratila! Naš ja soba ovak izgleda. Bude grec, no ne bude cipla. Ovo je njihova soba. Tu izgleda history. A pogledajte kako ja posle stavlja glavu. Jebate ludak. Gdje si Vasilije, reci nešto za moj kanal. Ej, daj pokaži ljudima. Ja plaćam sve financije u... Bravo Vasil, 25. To. Otvaraj, brate, želim da uđem. Pokušavamo da zovemo pomoć. Beži bre. Uplaćili su me. A ko je pokušavao da uđe? Jebate. Ja mislim da sam ga ja najviše uplaćio. I ova našao žrtvu za Daj to, pitanje. daj to. I on krenuo pipa deca. Daj da im dam reklamu, kako se zove. Snack day. Svi uzimajte. Ode mi. Beži, Jovane bre! Ide, izvini, malo su mi masne ruke, čekaj što da uradim, a da. Koji smo seljaci? Šitar jedni. Ej! Nema nacionalnosti na mom kanalu. Beži, od mene! Vidi ovaj na moj kret! Aaaa! A ne vidi se ništa. Jebem ti kakticu, stavi kakticu ovu. A fejlo si, alo, fejlali smo, jebate. Bravo. A fejlali. A dali. A dali smo idioti. Još jedna. Jebem. Smiriti već jedno. Ovo je najda. A sorry, brate, morali sve jedno. Eto, sad smo u Zoološkom vrtu u Paliću. Tako da, eto, ajde jedno. Log. Uzdigni se. Brate. To taman na vreme. Ja uzdigni se, on odmah. Log. Žile? Au, evo te, koliko je vruće, nije čudo što su pobegli, evo te. Da. Ne. Juško. Neću da dam pipu Njuško. Nije Njuško to mora. Najlepši životinje. Aha. Ne volim ovaj. CJ. Oh shit, here we go again. Shit. A lepi.
to bi bilo to od ovog vloga. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu. Ako jeste, bacite taj sub, like i share. I bacite neki komentar, ljudi, mnogo znači i vidimo se ljudi u idućem live streamu. Pozdrav!